Zvonik stari oglašava podne. Slušam zvona tu na doma kuće. Krstim se pa gledam u nebesa i sve se nadam Bog odozgo čuće. Molitvu što susana mi beži, što je nemo, skoro besprimetno, izgovaram sa tužnim pogledom, zabrinuto i pomalo setno. Molim ti se, o svevišnji oče, čuvaj življe srpsko rasejano. Čuvaj seme tvog mladog božura, što je širom sveta posejano. Ne daj da ga zatre neka klica, pomozi mu da niče i cveta. Dovoljno je pretrpelo jade i sva stradanja sa ovoga sveta.